Nizom aktivnosti osnovna škola Vuk Karadžić u Pirotu obeležava 205 godina postojanja i rada, jubilej koji može da se podiči malo škola u Srbiji. U skladu sa epidemiološkom situacijom jubilej će biti obeležen nešto skromnije nego prethodnih godina, bez nekih tradicionalnih manifestacija kako bi se izbegla masovna okupljanja. Kao, nećemo imati akademiju, nećemo imati naš tradicionalni skup Vukoslavlje i Vukolend, neće biti svečane večere. To su neke aktivnosti koje su ipak masovnije, jeste da su jako, jako interesantne i drage nama, ali bit će vremena, nadam se. Sad smo organizovali više takmičenja, takmičenja izradi likovnih, literalnih radova, tematski del, časovi na biologiji, stranim jezicima, organizovali smo takmičenje iz matematike, izostala su takmičenja iz sportskih aktivnosti, ipak su to aktivnosti gde su više dece na jednom prostoru, manje. Imaćemo kviz koji je zabavnog karaktera, multidisciplinaran iz svih predmeta. Učenici mlađih razreda zajedno sa svojim učiteljima bili su zaduženi da ukrase hodnike škole u etno stilu. Taj program ostavlja i najjači utisak. Obeležavanje jubileja nastavlja se u subotu u fiskulturnoj sali škole počev od 10 sati ujutru. U subotu ćemo podeliti nagrade najuspešnijim učenicima i nastavnicima, takođe po grupama zbog distance i broja ograničeno koji je propisan od strane kriznog štaba i zdravstvene organizacije. Imaćemo ispraćaj penzionera, ove godine njih petoro odlazi u penziju, zahvalit ćemo se skromnim poklonom. Tako da nadam se da će sve biti u redu i eto, ja bih iskoristio ovu priliku da pozdravim sve ljude, institucije, organizacije, da se zahvalim lokalnom samoupravi na svima njima na podršci koju nam daju i koji pružaju. Nadam se da ih nismo izneverili rezultatima i sigurno nećemo. Tokom naredne nedelje biće završen i dokumentarni film koji će biti zaokruženo obeležavanje ovog jubileja. Film rade učenici škole uz podršku svojih nastavnika. Biće promovisan u medijima i postavljen na Facebook stranici škole kako bi što više sugrađana moglo da ga vidi.